Ovo je danas treći trening. Kardio 2. Nisam ni na pola. Noge su jako teške. A ono kao danas se desilo je neka glad, hladan sam. Nisko sam ovdje. Ali, nema odustajanja, ideš dalje čovječe. Cilj je blizu. Ako odustaneš, nisi odustati samo od takmičenja, ali si odustao od podsvesti. Podsvest beleži sve. I svako odustanje posle veliki minus u životu. Odustat ćeš od nekih bitnih stvari, onda kad ti najviše treba. Dakle, ideš uvijek do kraja za ono što si zacrtao, za taj cilj. To je pobjeda. To se kasnije sve odražava u životu. Idemo!